dobro večer. Evo nas u još jednoj epizodi našeg podcasta. Večeras s nama imamo isto super zanimljivog gosta, susjeda iz Slovenije. On je predstavnik Dobre družbe, Žiga Sedevčić. Žiga, dobro večer i dobrodošao. Filipe, drago mi je i hvala ekipi na pozivu. Nemaš problema nikad. Sviđa se mi ovo bez cenzure i evo već pala noć. Da. Hvala, evo to mi je prvi gost u novom studiju, kako se kaže. Da, ti si nam prvi. I sve što vam fali, jer to izgleda kao neki main cave, razumeš? Da. Fali vam neka stvar i zato sam ti doneo knjigu. Jesu. Ovo ti je iz 56. Istorija seksualnosti. Super. Toko, razumeš? Da ne kažeš da smo stoke i da nismo vaspitani. Hvala ti puno i ovo vidim da ću morat čitati, vjerojatno cijelu godinu, koliko inače čitam knjige, ali hvala ti. Pročitat ću je sa guštom. Daj nam za početak reci, ti sad pripremaš taj neki event uskoro u 2. mjesecu, okrugli stol, jel si rekao, pa da nam malo više kažeš o tome, da krenemo s tim malo. To je okrugli sto industrije za odrasle za balkansku regiju. To je odziv na simptome koje se dešavaju. Da. I to će biti 3 teme. Možda će se zvučiti kao da mi nismo predstavniki za industriju za odrasle, ali sad ću to na brzinu da objasnim. Samo ti da. Prvo je tema da bi željeli kao mi koji se bavimo industrijom za odrasle, koji nam je to hleb, kruh. Da, dobro, gledaju nas. Mi smo braća po tom pitanju kao bivša Jugoslavija, zato super je to. Uglavnom, i Age-Gate. Mi želimo da postane pornografija, to znači naplatljiva, sva. Ili da se uradi neki Age-Gate, kao radila to Engleska. Da. Jer mislimo da ne sme više biti pornografija razlog da su nam deca netestosteronska, da imaju probleme sa erekcijom, sa drugačijom predstavom. Jer nije džabe pornografija najregulirani filmski žanr. Recimo ti imaš i PEGI 13, PEGI 14, PEGI 16. To znači da kad je PEGI 16 oznaka nekog filma, znači roditelj ima da sedi pored deteta. Ne da zajedno čute i gledaju, nego da roditelj, jer si ga ti najebo, mislim ti si jebo, ti si uradio to dete i tvoja je obaveza da ti objasniš tom detetu da oni što se pucaju unutra u filmu, da to nije istina, da je to film. Jer mi zaboravljamo neku stvar. Naša deca su knjiga koja je nepopisana. I mi smo programeri te dece. I kako ćeš ti da vaspitaš svoje dete, toliko manje problema ćeš ti da imaš kad ti budeš star. I zato je to jedan prva stvar, Age-Gate. Recimo alkohol, jer je džabe. Nije. Jer moraš da budeš 18. Moraš. Jesu cigare džabe? Pa pornografija ti je u istom... Ja se slažem. I kad budemo mi vaspitali opštinstvo, to znači gledatelje, da ne pušiš džabe, ne piješ džabe i ne drkaš džabe. I tad ćemo mi smanjiti štetu koja je bila urađena sad u tim generacijama. Jer, evo, recimo ja imam čerku. Pričali smo malo pre. Da. Dete koje nema kući vaspitivanje, seksualno vaspitivanje. Jer roditelji kažu, pa naučiš se na internetu. I recimo, ajde predstavljaj se, ti si klinac, dođeš na internet i šta će prvo da se ti pokaže na Pornhubu ili bilo gde? Ajde, daj kaži. Grozota neka je. Neki gangbang, anal, da. I ti klikneš sa to. Tebe algoritam uhvatio. Tebi će prekazivati samo to stvar. Pa? I na šta ćeš ti kao klinac misliti?
Da je to normalno. Da je to normalno. Ajde kaži mi, onda sad postavi se ti u to ulogu i kažeš, sa devojkom imaš prvi susret, imaš mogućnost da jebeš. To je katastrofa, da. Pitaćeš je da li radi anal. Da. Da. Ona ne zna ni šta je to. A sa kojim godinom sad počneju da ulaze deca u Joj, ne znam ti iskreno reći, ali tu kod nas sam čuo već da sa 13-14. To je ono, da. Ajde sad mi Otišlo. sklopimo sve te stvari, pa sklopimo neki film, pa si ti sad predstavljaj. Da, Ne može. nema šanse. Da, teško. Pogotovo te generacije, sad, kojim je sve normalno, kojih sve boli kurac Da. i tako. Ja, to je užas. Da. No, to je jedan izmed razloga. Kad mi vas pitamo nove gledatelje da je pornografija da se plaća, tak će i čitava industrija imat nešto od toga i isplatit će se opet da se radi to. No. Druga stvar ti je, ja puno radim u prostituciji isto, to znači sarađujemo sa devojkama, Da. pomažemo im kako pravilno ući u tom i kako, najbitnije, kako izaći iz te industrije. Jer nije lako. Sad, Vjerujem, da. zamisli, ti si devojka, radiš u Konzumu, mislim, radiš u trgovini, imaš neki minimalac i onda ti uđeš u taj posao jer imaš neke financijske oteškoće i ti želiš kao to da rešiš, ajde samo mjesec, dva ću to da radim. To ti je klasična priča. Klasična, da. Da. Imaš 18 godina. Zamisli, to znači ti si radila pre za 500 eura, sad odjednom 5000 eura, ti nećeš, ti si hendikepiran. Zato je drugi predlog da mogu deca da ulaze u industriju za odrasle sa 21 godinu. Zašto je to bitno? Mi smo sad u jednom zanimljivoj epohi čovečanstva. Izumiremo. Pomalo, da. Ne, baš brzo. Brzo, da. Baš brzo. Je brže sad sve I više. nama je bitno da mi nemamo hendikapiranih, to što imamo, da ne hendikipiramo. Da. Država mora da omogući mladima da nekako zarade, da zarade na pošten, mislim i to je mnogo pošten način, ali je mnogo težak. I ta deca nisu, sa 18 godina nisu, to ti kao da imaš zašto nemaš, ne znam, u Sloveniji ne možeš da voziš motor sa 18 godina, neki teški motor? Pa ja mislim, ne znam, ovdje se smije. Mislim, Voz motor, Ne. da, ovdje isto, da. Znaš zašto? Jer ćeš se ubiti 100%. Pa, da. Isto ti je kod toga. To znači, ajde, nek se namuče deca, nek proba, nek država da, nek preduzetniki urade situaciju da mogu ta deca da uđu na borzu rada pošteno, mislim ne pošteno, lakše. Lakše, da. Jer jednom kad ti uđeš u industriju za odrasle, ti teško se vratiš. Nije više 2 mjeseca ja samo toliko da izguram, pa godina, 2, pa onda si potrošila pare, pa verovatno si ušla u neku drogu, pa potrošila se pare, pa onda padne biznis. Samo pardon da te pitam, sad kad si to rekao, na primjer da neko radi u trgovini za 500 eura i sad dobije mogućnost da radi u toj industriji za odrasle ili u prostituciji gdje god i da dođe na neke cifre tako od 5000, to sigurno ne može biti normalno, ali tako? Jer on ode sigurno u krivom smjeru. Ako je živio s 500 eura, znao je točno šta može potrošiti. I sad kad ti odjednom dobiš tak velike pare, ti odeš u krivi smjer 100%. U 90% ih ode ili u drogu, u alkohol, za glibe i onda se čupaju. 90% sigurno. Da bi izašli van. Malo. Rijetki su ti koji to znaju. Rijetki su i ja baš, mene ponekad oduševe neki ljudi koji dođu kod nas i to, koji su baš fokusirani. Ja se divim baš tim mladim ljudima, kako su to fokusirani, ni kap alkohola, ništa. Samo čast fokus, svaka čast ima, ali malo je toga. Malo, da. 90% ja bih rekao da ode u krivu. I to je neki naš drugi predlog koji bi mi predložili ljudima i to znači javnom servisu koji se zove politika, da bi radili, da bi mi pomogli kao predstavniki toga
da se to nekako zakonsko sredi. Sredio. Da. Treća stvar ti je mnogo aktualna, to znači mi smo pre 5 minuta izgubili borbu prema AI. To znači, opet smo u zanimljivom vremenu gdje smo mi bili svedok ovom zlatnoj dobi pornografije. I to je adult content making. To su adult modeli koji su se platformirani, recimo OnlyFans i ostale platforme. Da. Ali OnlyFans koristimo pošto je najprepoznati. Da. I kako su to ljudi odjednom preko noći uspjeli, to ti je kao sport profesionalni. Svi kažu, ovaj je uspeo. To ti je kao, recimo, Zlatan Ibrahimović. Koliko je priča, koliko je momka, koliko je dece koji su pokušali uspjeti, nisu uspjeli i su sad hendikepirani zbog toga. Isto ti je u toj priči. Da. Koliko devojka je počelo, nije znalo kako, jer upote za upotrebu, ne znam, ja ih ne čitam. Ali mislim da, niko. Da, razumeš, ne? Yeah. I niko nije to čitao, niko nije uložio 5 minuta vremena da se raspita kako to početi, kako raditi. I koliko devojka i koliko ljudi nije uspjelo u tome, a njihove slike su vani. Oni nikad ne mogu više normalno da žive jer su oni sebe dali van i uvijek će biti stigma oko njih. Sad, pustimo to. Mi sad pričamo kako ćemo mi, ljudi, human proof, ljudi, kako ćemo mi da se razlikujemo od AI modela. Jer ljudi koji su sad u tom biznisu, njim se ne isplati da prestanu. Da, jer su uložili ceo život u to. Oni nisu, to znači, možeš ti da si časna sestra, ali budeš poznata ona časna sestra iz OnlyFansa. To je nešto što će te ceo život da te... I zato ja želim da nagovorim sve ljude kojih ta tema utiče, da nek se nam pridruže, da nisam ja pametan ovdje. Ja želim da vas pitam, da mi zajedno nađemo neki način kako ćemo mi uraditi da našim klijentima, to znači našem tržištu, da kažemo, ok, mi smo human proof, a sve ostalo što nije u našom registru, koji će biti na našoj internetnoj stranici, pravimo sad taj registar, svako može da se učlani već danas i da svako može da se učlani kao supporter koji nije seksualni radnik, koji recimo radimo klub klijenata. Klub klijenata, možeš da se tamo učlaniš kod nas i postaneš deo zajednice Dobra družba i na taj način dobiješ informacije ko od modela je pravi čovjek, a za ono ne mogu da kažem. Da, teško je to sve pohvatati, jer taj je baš uzeo puno maha. Evo, ja sam ti pokazao video. Da, nema šansu da bi ti skužio više, da to je... Ajde recimo da se ja i ti bavimo time. Ajde da smo mi eksperti iz toga, pa smo rekli, ovo je AI. Sutra ja i ti već nećemo prepoznati jer će tehnologija ide ne u godinu. Sad u sat. Da. I to je nemoguće. Ja gledam momce, ja se im divim svaka im čas kako to rade. Ali iz toga će se iscimat možda nešto dobro. Recimo, moja ideja je da uzmem jednu poznatu porno glumicu iz ovog regiona, jednog poznatog glumca iz ovog regiona, da ih profiliramo, to znači da ih aiziramo i da uradimo deepfake pornić, gdje će korisnik, oni će pristaju na to. Oni će da prodaju to.
a imaš ti da ti gledatelj sam bira kako će ići potek porniča. Imaš prvu scenu i onda ti sam klikneš kako će on dalje. I sa AI-em ti možeš da stvoriš takav zanimljiv pornič i tražimo način na koji način bi mi preko NFT-a i blockchaina uradili kao nekad u zlatno doba VHS-a, da ti dobiješ da ti od tih autorskih prava dobiješ zaradu i ipak nisi ti glumio. Da, kužim, da, to je super ideja. I mi idemo, to znači pustimo to da će biti neki deo AI-a koji će da zajebe ceo svet. Mi moramo da iskoristimo to tehnologiju nama u prid. I tako može neko iz Amerike i neko iz Hrvatske da snimi pornič, a nisu se sreli. Da, kužim što ćeš reći. To je zanimljivo. A ipak zarade, jer su oni to. Samo fizički nisu bili zajedno. Da, kužim. Nema testova, kontaš. To će totalno promeniti taj svet. A šta se tiče ništa šta se sad dešava nije novo. To znači, kad su došli parni strojevi, to znači otpali su konjovi, volovi. Da. To znači, oni su izgubili posao. Kad je došao kompjuteri kad su došli, to znači arhivari, neki asistenti, accountants, oni su izgubili posao. Ali svi te ljudi koji su to radili, evoluirali su, dogodila se evolucija i našli smo nove radna mesta sa novim servisima. I tako će se dogoditi sad i ja na okruglom stolu želim da počnem temu kako možemo mi biti more human i da je to naš servis. Šta AI neće moći. To znači mi ćemo samo povećati širinu ponude u industriji za odrasle na način da može neko jeftino doći do nekih kontenta koje vjerovatno će biti AI created, a na drugoj strani ćemo ohraniti radna mesta ili karijere da su te ljudi više human. Ne znam gdje će to da ide, ja nisam tako daleko, opet ne vidim, ali vidim gdje smo krenuli i da ako ništa ne uradimo po tome, we are doomed. No. A čekaj, rekao si, to je sad najviše vrijedi za OnlyFans, taj AI, da možeš svašta nešto napraviti, a kak je u industriji za odrasle? Hoće onda taj AI možda i te kuće velike uništiti, misliš, ili to će uvijek ostati aktivno, koje snimaju, jel? Svaka revolucija u tehnologiji. Evo, ne znam da li znaš, većinoma sve nove tehnologije su izašle zbog industrije za odrasle. Plaćni sistem preko kartice. Kupovanje slika, videa. To znači, mi danas ti ne bi mogao da kupiš nešto preko interneta, ne možeš naručiti nešto preko Temuja ako to nije smisao neko nešto za kurve. Da. Onda imaš video call. Da. To je bio video streaming koji je bio prvo urađen za camgirls. VR. Zamisli ko. Lutke. Mi smo u Sežani imali prvi u regionu bordel sa lutkama. U vreme covida. To sam i vidio, da. U vreme covida. I to je bio jedini legalan bordel koji je smeo da radi za vreme covida. To znači, ja se za našu regiju ne bojim. Jer mi smo smislili prevaru. No, ne mi, Srbi. Ali, kontaš, nas ne može nikakva zabrana, nikakva tehnologija da nas baci na pot ili bilo šta, jer mi smo narodi koji se uvijek snalaze. Da, to je veliki plus Balkana općenito. Da. Nikad se nećemo Tvrdoživi smo. Da, tvrdoglavi.
Da. Ali to je dobro. A osim toga, ti si bio učestvovao i u ovom sajmu erotike, jel, nekad prije? Ja sam to počeo 2009. I onda ja sam bio deo ekipe Zavod 69, to je bila jedna udruga za kulturu pornografije. Bilo je to super vreme, radili smo, producirali smo visoko budžetne porno filmove. Nekako smo bili neki sindikat svih tih porno i glumaca i radnika i onih koji to gledaju. Radili smo par kvalitetnih filmova, imamo i rekord u najdužem slovenskom filmu koji je bio Pornić. Da. Radili smo sajmo erotike u Celju, pa onda na kraju onda smo učestvovali nešto malo u Ljubljani kad je naš prijatelj Roman radio. I nekako smo nekako smo ko klamidija, razumeš? Da. Svuda. Svuda ste. Da. Ali dobro, to nije loše. Znaš šta me još zanima? Kad smo kod te, na primjer, pornografije. Da li ti, na primjer, ovi svi većina i tih nekih psihologa i tako govori da je to ovisnost? Jel ti misliš da je to stvarno ovisnost ili da se to može regulirati? Ja se s njima slažem. Ali mi moramo, kad kažemo da je pornografija ovisnost... Da, to sad ide u neke granice gdje oni to uspoređuju s kladionicama, kockanjem, drogom, da je to na toj razini ovisnosti. Ja bi raširio to razinu i dodao bi i hranu. Jer hrana je naša najveća droga. Da. Pa mi, inače, debelost nije bolest, to je već Hitler dokazao. Da. I mi ne znamo da konzumiramo. Jer mi smo pod uticajem mnogih manipulacija. Sa nama svakodnevno manipuliraju da smo veći konzumenti. I tako je sa svim ostalim stvarima. Recimo, ti moraš samo slep da budeš da te to ne zateče. Jer ti šta god da otvoriš, pa je neki čips, pa je neka hrana, pa svi su veseli kad jedu, pa onda kažeš pa si tužan pa pojedi malo čokoladu, pa onda imaš 120 kila, znaš. Jer mi smo izmanipulirani. A seks ti je najjača energija na svetu. Da. I kad tebi nije niko rekao koliko i šta je dobro ili nije dobro, ti nemaš neke granice, ti nemaš neku meru. I brzo postaneš, kad ti gledaš pornografiju, vjerovatno masturbiraš. Mislim, malo je teh ljudi koji gledaju to kao umetnost. Da, jako malo. Da, ali te ljudi postoji već dugo i oni ostaju dugo i imaju svoje kolekcije. To su ljudi koji ja poštujem, razumeš, to imaju biblioteke. On zna tačno šta je film, šta ide priča. Ne ide kao, ne preskače film, pušenje, pa onda već... Da. I onda na kraju... On to gledaju kao umjetnost. Da. I zato ja mislim da bi bilo pametno ograničiti pristup javnoj pornografiji. Neće to se ništa promeniti puno, samo ljudi koji nisu dovoljni stari da su kognitivno spremni i odrasli razumevati da je porno film, da su porniči filmski žanr koji može isto da našteti kao romantične komedije. Ja mislim da su romantične komedije više štetljive nego porniči. Jer su dostupniji. Da, pa da. I poremete razmišljanje i neku... ako gledaju žene, to znači mora da bude sve u filmu. I ako nije kao u filmu, ako ti nemaš nekog čoveka koji te na taj način idealizira i da ne uradi to tako, razumeš, onda si ti razočarana. I kad je žena razočarana, tu nema gore. Vjerujem. Je. Ali da, i u toj pornografiji onda isto tak dobe krivu sliku, znaš.
treba to malo više o tom pričati u smislu da ih se educira. Da nije to dokumentarni film, Tako je, da. nego da je to umjetničko. Umjetnički film i da to nije, da ne možeš to što gledaš prebaciti u živi svijet, jer to neće funkcionirati, kužiš, nikako. Od muških do ženskih ni nećeš gledat djevojku na takav način, krivo ćeš je gledat i da, to bi trebalo malo više se pozabaviti da ljude se educira o tome. Ali ima i tu, kako bi rekao, ima i tu malo krivde. Jer, znaš, svaki problem ima dva krivca. Da. Nije tu jedan. Evo sad ću ti kažem zašto. Jer su te produkcije u želji po uspehu, oni svi žele da urade unicorn novi žanar. Unicorn žanar ti znači da on je uradi kao je uradio Rocco Siffredi. To znači fake agent, mislim šta je on, casting couch što je imao ovaj Francuz. Uvijek ga zaboravim. Da. Pierre Woodman, da. Ja se rađao sam isto sa njim par puta. Razumeš, svi oni žele da ponove da je nešto poznato. Kao Siffredi koji je nekako analni seks postoji već od antike. On ga je popularizirao. I zbog toga oni svi žele da urade nešto što će biti popularno, što će biti trend. I u tome je problem, jer si smišljaju tako glupe stvari, nerealne stvari i neživotne stvari, da čovjek koji dođe gore kaže samo šta je ovo? I dobro, sad pušti, šta je ovo? Ako on ide 2, 3, ajde da mi probamo to. To znači, oni su, nema to filtera šta je životno i šta nije normalno. Da, nažalost da. Imaš sad kak hold. Da. To je sad kao neka fora, razumeš? Da. Imaš kao incest. To je puno toga. Da ima, da. I onda imaš kao neke pedofilske fore. Kao blage pedofilske fore. Ja hvala Bogu sam imao Oidipov kompleks. To znači mene nikad nisu deca zanimala, nego malo starije. I dobro, to sam se ulečio. Ali to isto to, mnogo se bavim istraživanjem psihologije i sveg toga. I zanima me zašto to ljudi rade, zašto dođe do toga. I imamo institut za istraživanje seksualnog rada, baš luda fora, gdje želimo da na podlagi, na osnovu nekih podataka vidimo neke uzorke, šta je trend, zašto je to u trendu. Recimo mogu da ti kažem, kod nas u Sloveniji imaš određenu regiju gdje muškarci dođu na prostitutku više manje da pričaju. Da, je što je zanimljivo. Onda se pitaš, ok, prvo je to najskuplji i najnekompetentniji psihoterapeut. I koji želi da jebe, a ne da priča. To znači, ti si 2 sata sa psihoterapeutom dobio za vrijeme 1 sata. I kompetentniju pomoć. Zašto to? Šta muškarcima falima? Šta se dešava kući? Znaš, s time se ja bavim, recimo. Da, to je kompleksna tema. Da. Šta njima fali kući da bi otišli na tak nešto i dali ogromne pare da bi popričali s njom 2 sata? To je moguće, tu ima puno stvari sad, možda je komunikacija ne valja. Ja bih rekao za početak da ta komunikacija nisu dovoljno otvoreni prema svom partneru da bi rekli da mu nešto fali. Ili? Ti misliš drugačije? Jedna od stvari je kad su žene počele da kako se kaže weaponized? Da... Reci šta misliš do kraja pa ću ti ja reći. They weaponize sex. Pošto ja mnogo pričam sa strancima, da weaponiziraju seks kući. Umjesto da ga koriste kao alat za manipulaciju muškarca, pošto mi smo glupi. Pa realno. Pa realno imamo 2 glave. Da. Pa budi ti pametan. Teško, da. Teško sa 2 glava. I sa jednom teško. Da. U tom setu. I
Pošto, znaš, mi muškarci kad dođemo kući, znaš šta nama samo treba? Samo da nam jednom dnevno neko kaže, bio si dobar. Pa realno, da. To je sve što mi trebamo. Sa nama je mnogo jednostavno. I da se manipulira s nama, jer mi to želimo. Mi želimo da nas neko zavodi i da mi im zavodimo nazad. Da. I toga nema. Moraš da dejtuješ sa svojim partnerom, moraš da ga iznenadiš, daj mu komplimente, džabe je, razumeš? Pa baš, ne treba stalno materijalno da bude, znaš. Ali je teško i sad, jer zbog tog Instagrama i ovog fake života ljudi, mladi misle da je to uspeh, u stvari da je neuspeh ako ti nisi takav. Da. I onda očekuje od, ne znam, mladog momka koji ima 18 godina da ima kola za 50.000, da ima 3.000 eura plate, da te vodi vamo tamo. A to je totalno nerealno, da. Ali, ajde da imaš to. Recimo ti imaš sve to stvari što sam ti ja rekao. I to je nerealno. Ti nađeš devojku, imaš sve, imaš kola, stan, nema. I ti vodiš devojku vamo, tamo. Ludilo, može to godinu dana. Jednom to, znaš, navoliš se. Da, sigurno. I kad to prestane, kaže, ne voliš me više. Nije ti više do mene. Pre smo išli negde. Da? Imaš neku drugu, pa onda sumnja, pa ljubomora i početak kraja. Eto, znači, uđi ti u ljubav s čovekom, idi na more bez para. Upoznaš ćeš tog čoveka. Tako je, da. Puno bolje. Radi s njim ništa. Ljudi ne znamo da radimo ništa s ljudima. Samo da je gledam ceo dan. Da. I onda polako, pa idi malo tu, znaš. Da, treba izgraditi taj odnos da to bude kvalitetno. Jer mi se zakopamo, to znači mi na nekog zakopamo serotonin, oksetin i sve. I onda to kad nema, to znači isto kod droge. Ti imaš sjebane receptore za ljubav, tvoja predstava o ljubavi, o odnosu, o svemu tomu je pogrešna i ti ćeš biti ceo život tužan. Pa to je istina, da. Mislim, tim bezveznim temama se mi bavimo na institutu. Dobro, nisu to bezvezne, to su zapravo jako bitne teme. Nije to bezvezne, to je super tema. Ja to kažem, nezabavna industrija za odrasle. Ok, to možda je nezabavno, ali je jako zanimljivo za čut, kužiš. Ja bi pozvao sve ljude Slobodno. koji žele da učestvuju u bilo kojim normalnim, nenormalnim stvarima koje mi se bavimo, da vi imate neku ideju koju mi možemo da podržimo. Ako želite da istražujete te stvari, studenti, studentke, profesori, svi dobrodošli. Evo sad jedna devojka radi kod nas doktorat. Radila je, mislim da je uradila diplomski rad iz toga. Tako da pozdravljena, živa. Tako da super nam je kad možemo da mi pomognemo ljudima kod toga, jer onda mi bolje razumemo šta je oko nas. Da, slažem se. Treba im sigurno malo tu sliku očistiti. Da vide to kako to u biti stvarno je. Jer ljudi, ti znaš, općenito gledaju to skroz sve krivo, to ti je jasno. Znači, i ovaj cijeli podcast gledaju, znaš, da mi pričamo samo o tim nekim, ne znam, erotici i tim OnlyFans stvarima. Da bi znao, ne bi došao. Gle. Kojiš, ali u biti moćemo samo predočiti tu bolju sliku kako to izgleda stvarno iz prvog lica neke osobe koja se i bavi tim OnlyFansom, koja se bavi industrijom za odrasle, da znaju šta to je u biti, kužiš. Znači to i ako gledaju mlađi, onda će znat, znaš, ovdje tu i to, moram se snimat, moram ovo, nekom će pasat, nekom neće. Ja bih nešto rekao sada. Reci. Ako razmišljaš, evo sad tebi pričam, ako razmišljaš o tome da bi se pustio OnlyFans, nemoj. Nemoj, molim te ne znam koga, jer povredit ćeš se
I ako stvarno nisi nešto special, nemoj to da radiš zbog para, jer nema puta nazad, jer je AI prošle sedmice je preuzeo tržište i sutra neće biti hleba za i one ljude koje već rade to godinama. Da. Jer je to, recimo ja sam mnogo ponosan na to koliko ljudi sam ja odvrnuo, recimo od prostitucije, nego kako sam ih ja angažao. Da, kad im kažeš tak neke priče iz prve ruke, onda bolje skuže stvar. Imam ja primjere, recimo dođe žena, ima kredit 30.000, kaže ja želim da radim prostituciju, ja želim da si spasim glavu. Rekao, nemaš druge opcije, nema. Ajde molim te, pozovem drugaricu, ima salon za erotsku masažu. Počni sa erotskom masažom, jer primanje tuđih kurceva samo zbog para povredit ćeš se. I žena mnogo zahvalna. I sredila sve. Jer znaš, u rukicu upereš. Pa je. Dušu teško. Teško, skoro nikako. Da. Da. A kad smo još kod te industrije za odrasle, ti si tu isto sudjeluješ, jel, imaš veza dosta. Pričali smo o tom isto da to u biti nije tak velika zarada kak ljudi misle. Ovisi koliko si, više ovisi o tom koliko si poznat, jel tako? Nego baš sad o snimanju takvih filmova. Pa ajde sad da ti tako kažem. Imaš firmu, imaš zaposlene. Zaposleni ti radi nešto. A ti moraš da imaš support ekipu. Moraš da imaš, ne znam, računovođu, kadrovnika, onog nekog vozača, razumeš? Dosta ljudi, da. Da, isto ti je kod tu. Ti ne možeš sve sam da radiš. To znači, ako ti želiš, recimo OnlyFans, recimo, ako ti želiš da se posvetiš svojim fanovima, ti ne možeš i da se dopisuješ sa 100 ljudima, I da snimaš, da. I da snimaš, i da objavljaš, i da se voziš, i da kuvaš, i da živiš. Nema šanse. Nema šanse. Tako da je to dosta skupo. I šta se tiče porno industrije, meni puno ljudi piše, znaš, ja bi bio porno glumac. Ja svakim pričam. Sad ako ti je, ne znam, 10-15 ljudi, devojka reklo, baš dobro jebeš, to sad, možda si ti jebač. Da. A to ne znači da si ti glumac. Tako, ješ biti dobar glumac. Jer ti prvo, kad želiš da budeš porno glumac, ti moraš prvo da budeš dobar glumac, da si ti jebač. To stvari nije ništa posebno. Da, pa jasno. Mi možemo tek tad da počnemo da pričamo o glumi i ako ti nisi dobar glumac, sorry, izvini. Tebe neće niko da iznajmi. I ako ne živiš u Budimpešti, Berlinu, Barceloni, Pragi, Brnu, ne znam koji su još centri pornografije, ako ne živiš tamo, ako nisi išao u agenciju, ako nećeš da radiš tamo kao da radiš za nekog u fabriki isto, jer to isto radiš u fabrici, jer agencija tebe preporuči nekoj porno produkciji, ti radiš onda za njih, jeste ti da dobiješ neki novac. A ti si se odrekao svojih autorskih prava za budućih 5 godina. Oni za 5 godina mogu iz toga, ti si dobio recimo, lupam, 600-700 eura, a oni su iz tog naslova uradili 30 puta više. Da. I recimo zašto je ok meni taj adult content making models. Jer si ti sam svoj gazda i sam sebe snimaš i ti tvoje autorska prava su doživotna. Pa? I ti možeš do kraja života. Jer recimo šta mi gledamo na Pornhubovima? Pa to je content kojemu istekao rok. Jer jedeš ti jogurt kome je pretekao rok. Verovatno možda si nekad nekog pojeo, jer ti bilo dobro. Verovatno ne. Zašto su toliko loših porniča gore? Istekao im je rok, vjerojatno. To znači,
kupuješ novi auto koji su ga uradili 5 godina nazad. Pa da. I onda ja ljudi pitam, pa ja, pornografija, to ti je sve loše, to je sve glupo. Rekao, kad si zadnji put kupio pornić? Pa nikad ga nisam kupio. Pa što pričamo onda? Mislim, halo? Kužim, da. Da. A što se tiče isto te industrije za odrasle, kakva je tamo situacija s ovom, na primjer, LGBT zajednicom? Kakvu oni imaju tamo? Jel oni isto uspijevaju tamo ili... Jer vidim da je to isto postalo dosta jače nego prije. Moje mišljenje oko LGBT je da ja potpirem LGBT samo u okviru industrije za odrasle. A šta se tiče to deca, škole, vamo tamo, ja mislim da to nije još dovoljno istraženo da bi mi to pustili među narod. Mislim, znaš, mi neka cjepiva koje smo radili 50 godina nazad, mi ne znamo da li važe ili ne. Šta nešto za LGBT koji postoji možda 20 godina? Da, teško je, da. Da, sad će Valentinovo, evo, gejovski praznik. Znaš za to priču? Ne znam. To znači gejovska zajednica u Americi, mislim da su 80-ih, ne znam kada tačno. To znači ja znam samo generalnu priču. I oni su iskopali tog Valentina koji je bio u vreme Konstantina, kad je tad Konstantin prihvatio rimokatoličku religiju, i tad pre toga su duhovniki mogli da venčaju vojnike. Jer, znaš, ti si išao u rat, ti kad skrenuo, verovatno ćeš da umreš tamo. I normalno, pošto si ti čovek, kao su bili Spartanci, Spartanci su bili mnogo poznati. Zašto su se oni borili sa srcom? Pošto su se borili za ljubav čoveka koji je bio pored tebe. I zato su bili tako oni uspešni. I zato je bila i rimska vojska tako uspešna. Jer ti imao svog čoveka pored i ti ćeš da se bori za njega. I to je romantično. Pa jeste na neki način romantično, razumiješ? I taj Valentin nije hteo da prestane da venčava i tako su ga onda ubili i onda su sad Valentinovo kao to je praznik ljubavi. Što jeste? Mislim, ja recimo nisam probao analu, pošto ja sam pička. Razumeš? To možeš da budeš muško za to. Da primiš i meni to ne paše. Tako da, šta se tiče toga, gledaj, ja ispodržavam sve ok u okviru industrije za odrasle. Nisam, može da se ljube ispred mene. Mislim, to mi je, znaš, ljubav je univerzalna. Pa je. Da. Tako da, jedino ta neka ekstremna ljubav do neke mlade dece i mladih momkova, to mi smeta. Jer to... Da, to je već malo izvrnuto. Da, ja to... I... To je ova Bonnie Blue sam vidio isto nešto. A imali su su... životinja, to je već imali su, jer sam sarađivao, jer su me podržali, Blažo Marković, on je sad radi baš je u politiki, on je bio predsjednik sindikata policije i policijske starješine i oni se u Srbiji zalažu isto za regulaciju prostitucije. I jednom su mi rekli da su imali primjer oko Beograda, je bilo neko selo, mislim, i neka farma i čovjek je dao čitavu farmu u najam i oni su uradili iz te farme i od tih životinja su uradili bordel. I puno Engleza dolazi tamo samo zato da imaju iskustvo sa životinjama i onda su im obukli na kozu fišnete i postavile slike, rekao, Isuse dragi. Da, to je malo ekstremno, da. I recimo, oni su Srbi. Njihova filmska industrija, ona regularna, ludilo. Si gledao srpski film? Pa jesam. To je masterpiece. To da ti
film bolestan do kraja, to znači nema da nema. Ali ti da uhvatiš u film to što je i stvarno istina, jer to se dešava. Da. To znači snuff filmovi se dešavaju, recimo u Indiji imaš, pogotovo u Indiji, znaš, tamo čovjek bolje ili proda bubrek i ide u snuff film 2 put zaradi familija, razumiješ? Ja jebi ga, tako je. Je, to je isto. Ali to je strašno. Da. Tako da, Ali to sve postoje, da. evo, sad sam gledao seriju, oduševio se Crna svadba. Pa u strip, inače puno devojka koje sam ja upoznao iz Hrvatske, koji su u industriji za odrasle, puno njih je veštica. Veštica? Majke. U kom smislu? Veštičaraju. Aha, vestičaraju. Majke mi. Nemam pojma Imao koji sam su, da. par iskustva, strašnih iskustva, Isuse. Reci. Bila je jedna devojka koja je imala sposobnost da vidi energije. Znači, ona kaže, ovdje tu ti sedi neko pored tebe. Ozbiljno. A ja osjetim ono odjednom, samo kosa se mi digne. Da, ne ježi se. Ne, ono je ozbiljna stvar. To je, da, to je... Da, to je real deal, da. Imao sam jednom iskustvo, jedna neka, verovatno bila opsednuta, crtala one pentagrame, 666, Da. Jesuse. Šta sam sve doživio, da. Puno toga. Da. A reci mi općenito na Balkanu, kakvo je stanje ovoga, ne znam, na primjer o seksualnoj edukaciji cijelog Balkana ovako? Ja mislim da smo na dobrom nekom putu ili smo i dalje zabijeni što se tog tiče? Šta ti misliš? Ja mislim da smo zabijeni, da. Jer to sam ti baš pričao i prije, sad neke ove klipove koje smo stavili od Marije, ljudi bude po, ne znam, 300-400 komentara, od toga 90% je pljuju maksimalno da je svakakva ovakva onakva, a sad smo stavili ovog Mr. Riddlea koji u istoj, znači, industriji isto radi, samo je muško. Nema jednog komentara. Niko ga nije pljuo, niko nije ništa. Znaš kako ti ja kažem, žena uvijek će biti kurva. Pa to je nevjerovatno. Da li radi kao konobarica, da li radi kao šalterka, to je nevjerovatno. Izvinite, ali to tako jeste. No. Pa da radiš šta god. Dala ti, ne dala ti, ona će biti kurva. Ali, znaš, to pričaju ljudi koji te ne znaju. Ma, to mi je jasno isto, da. Ali uopće potrebu taj stvari komentirati, kakav je to mentalni sklop, znaš. Da tak ideš pisati, a na primjer, muški koji isti posao radi, samo je muško, niko ništa. Njemu neće ništa reći. On je frajer. Da, vjerojatno zato. Da. Ali ženu, taj mentalni sklop mi nije baš jasno. Jer mi to psihološki u podsvesti povezujemo sa majkom, sestrom i... Da. To ti je I onda on je automatski, da. Puno je to psihologija pozadi. Je. Koji se dešava u podsvesti i te uzorci, zašto mi idemo na prostitutku, zašto mi gledamo pornofilmove, zašto mi gledamo takve pornofilmove. Ti imaš recimo, u prostituciji imaš muškarci koji imaju kući A1 savršenu ženu, top fucking model. Oni koriste žene, starije, debele, koji rekao bi štapom je ne bi pipu. Da. I kad meni neko dođe i kaže, pa je mogla ja raditi u prostituciji, pornografiji. Rekao, svi mi imamo svoje kupce. Samo je stvar kako doći do njih. Kužim, da. I ti imaš svoje kupce. Pa normalno. Eto, a ti si morao da nađeš njih. Da, pa istina. Ili uraditi nešto da oni tebe nađu. Da. A šta misliš, na primjer, kad smo već kod tih tema, o tom swingerskom načinu života? Jer misliš da je to ok ili da nije ok? Moram te razočarati. Reci. Probao swingerstvo. Bio o tome. Ok, ovako ću ti kažem. Ako želiš da spasiš brak, vezu, ovamo tamo, nemoj da je spašavaš preko swingerstva. Jer ti da si swinger, ti moraš da budeš ti i tvoj partner toliko mentalno jaki, tako dobri, i zašto je puno swingera starijih?
To mi je. Zbog toga, jer su oni sve već probali, oni nemaju vi ništa više da izgube, oni su odgajali su dve decu, oni već, znaš, šta može još da se desi? Nek bude zabavno. Pa da. Da. I boli me briga šta ljudi misle. Razumeš? Je. Na taj način. Ali ljudi koji su mladi u tome, ajmo ovako, ljudi koji žele da probaju da spase brak, nek idu u tantru. Ja sam bio uveren da puno znam o seksu. Dok nisam upoznao tantru. Kad sam ja upoznao tantru, ja sam rekao, pa ja nemam pojma. To znači savladanje ejakulacije, erekcije, dizanje energije, da ti dovodiš devojku da doživi orgazam bez penetracije, samo sa chanting, to znači mantrama, duneš u nju, ona doživlja orgazam. To znači, to je magija. I seks je magija, inače. Umjetnost, magija, da. Ne, ono baš je magija. Pa je. Da. I ljudi se boje, na neki način se boje magije, ali mi to svaki dan radimo. Recimo, imaš rođendan, paljenje sveća, obrok, to su sve rituali. I najgluplja stvar je kao, ajde duni svećicu da želiš si nešto, nemoj nikom da kažeš. To je heks, to je greška. To znači, ti moraš da kažeš svoju želju, da je manifestiraš sebi i drugima. Ako ti ne kažeš, neće da se ostvori. Jasno. Ne znam, kaže, jao, ne daj Bože da si mi to desi i ona kuca. Pa, brate, ti zoveš to. Koliko ima tih nekih stvari, znaš? Ima puno, da, kad bi to sve razmišljao. Tako da. Je. Malo sam se ja bavio time neko razdoblje, pošto me je baš puno zavelo, pa dok me nije počelo da me šlata, da me nisu šlatale te stvari, onda mnogo brzo upoznaš Boga i to, i on je super. Da. Ali znaš što ću ti reći, u današnje vrijeme, ovo što se ja vidio, zapravo puno više ima mlađih parova. Na tim zabavama, privatnim. Toga nije bilo prije. Na zašto? Pa nisam baš siguran. Kad su oni počeli da gledaju porniče. Da. Mnogo rano. I oni imaju... Da. Ima smisla. Po me reći... Mnogo se ja... Neću sad da kažem mnogo. Ali u prosjeku više nego normalan čovjek se bavim istraživanjem psihologije i imam baš sugovornike, pričam puno o tome zašto to dolazi do toga. I ima puno tih nekih razloga, ali sve dolazi iz djetinjstva. Da, misliš da im je danas to prije dostupnije, pa onda krenu te fantazije i mašte puno prije koristiti. Poremećeno je onda predstava o tome. Da, i onda idu. Ali ne sad da si ti bolestan. Ma kužim, da, nije. Ti si samo drugačije programiran. Da, drugačije programiran. Samo to. Slažem se. Ali, moje pitanje, ćeš imati djecu? Pa znaš šta, nisam siguran. Znaš koliko mladih ljudi? Verujem im, imat ćeš djecu, ali mnogo kasnije. Ali, verovatno. Jer, znaš, onda dobiješ kao muškarac onaj, nešto te upali, pa onda uradiš. Da, ali znaš šta, kad si već spomenuo djecu, ja si isto razmišljam, ovaj današnji svijet kakav je, da li se to sve ne znam kako bi ti rekao, isplati. U kakvom svijetu odrastaju. Ti više ne možeš, ti možeš njih odgojiti na dobar način, ali društvo i to, di ih to odvede, znaš, nisam baš najsigurniji. Dok ćeš ti živjeti u gradu, se djeca ne isplate. Nažalost da. Teško je. Teško ih je usmjeriti u neki normalan krug. Jer oni idu u školu tam. Da. Ne u gradu. U gradu, da. Na selu vrlo vjerojatno lakše. Puno lakše. Da. Tamo su drugačije priče. I ti si drugačiji. I ti si drugačiji, je. Slažem se. Tako da to si uvijek razmišljam. Ali dobro, ja stignem. Mi muški imamo, mi možemo iz 40 biti tate. Tako je. Nije problem. Vidite to, za ne znam koliko imaš godina, ali 2040... 35. Inače, sad u roku 10 godina bit će veštačke, kako se kaže, oplodnje. Ili? Maternice.
A vješto nisu, ne. Da, veštačke maternice već u Kini već rade na tome i u Brazilu. Ne, u Španiji. U Španiji rade baš u Europi super na tome. Ti daš svoje spermiće i ona ti dijete rodi, ili? Ne treba ženu, znaš. Kao iPhone. Da. Budućnost je luda. Luda, da. Luda. Ako mi mislimo sad da živimo u vremenu koji je kao lud, čekaj ti ringišpil. Tek dolazi. Mi tek idemo gore na taj roller fucking coaster. Da. Ali se na to jednostavno trebaš priviknuti. I to je to. Ne možeš više vrijeme vratiti. Vjerojatno će se nekad u budućnosti opet dogoditi boom, da se to resetira. Ja mislim da će se desiti. Ne sad, mi to nećemo vjerojatno doživjeti. Ali nekad će to otići toliko... Veruj mi, jer taj monopoli je kraj igre. Da, pa da. Kad tad? Da. Je. Tako da... A dobro, budemo vidjeli. Živi bili pa vidjeli. Tako je. I reci mi još, šta bi te još mogao pitati ovako zanimljivo? Imamo inače puno tema. Da, ima puno, sad si razmišljam koju bi sad mogli još... koju bi temu još mogli proći ovako? Imaš ti neku zanimljivu da ti sad pada na pamet? Pa ono što smo pričali, mi smo već pričali da bi želimo uraditi virtualno učionicu. Aha, virtualnu učionicu. Virtualnu učionicu, seksualno vaspitivanje za roditelje. Joj da, to si rekao, to je dobra stvar, da. To je dobra stvar. Jer ja isto radim u timu sa psihoterapeuticom, radim seksualno vaspitivanje za djecu sa posebnim potrebama. Sa posebnim potrebama. To je isto dobra stvar. Da, mislim, to je baš te nezabavne industrije za odrasle. Da. Pa nije, da, ali je super korisno. Jeste. Jer, znaš, te mladi ljudi, oni nemaju tih filtera, niko im nije, jer nisu toliko socijalizirani sa ostalim, jer žive u nekim zavodima i to. Ali oni su isto seksualno, biološko su odrasli. Normalno. I zamisli, recimo, ja uvijek volim da kažem, imaš recimo dete, autist, 13 godina, on se već od 7. godine kako se kaže, mučka ga dole. Da. I dođe jednom vreme gdje on ili vidi slučajno ili nekako to prirodno dođe da počne da masturbira. I sad čovjek, on je autist, on nema osjećaj kako to radi. Recimo ima kožicu. Zamisli ti da ti nisi ti pripremao to, nisi nikad to otvarao i on se rani. Da, kužim. Krv svuda. Mislim, nezgodna situacija. Nezgodno, ali zato je ovo dobra stvar. Onda, ko će mu to reći? Duhovnik? Ne. Roditelj ne može da mu pokaže. Stručni radnik nema edukaciju oko toga. Asistent nije plaćan za to. To znači, nema nikog. I zato smo mi pokrenuli nekako taj seksualni asistent, mi smo već i uradili par razgovora po drugih europskih organizacija koje se bave seksualnim asistencijom i nekako smo pokušali nešto da povučemo neku pažnju, da uradimo neku zajednicu. Ja sam čak investirao u chat bota, stavio sam sve svetsko znanje i imaš u 27 jezika smo imali, 24/7 da može roditelj da pita, imam tako dece, to je ta situacija, šta mogu da uradim. I on je mogao u 27 jezika da odgovori jedni odgovor i da pomaže roditelju kad, 2 ujutro, koga ćeš zvati. I to se nije bilo nešto popularno, jer i te roditelji, moje dete to ne radi. Moje dete je malo, normalno dete, normalno razvijeno dete, on počne da se istraživa već od 7. godine dalje, mislim od 4. ajde, ali od 7. Da, tu negdje. I onda smo vidjeli, stvari, bez veze da mi vaspitivamo decu, mi moramo roditelje da vaspitivamo. Pa je. Jer i oni nisu imali seksualno vaspitivanje. A ja ni ne mogu da vaspitivam decu
jer može to da bude seksualna eksploatacija na neki način. Je. Kužim, da. I, to znači, pošto to roditelji sigurno neće da se voze negde u Ljubljanu, Zagreb, ne znam, da se kažu ispred drugih roditelja, ja sam došao na radionicu da budem vaspitan kako biti roditelj i početi seksualno vaspitivanje da je moje dece. To se neće nikad dogoditi. Zato smo mi radili, ajmo mi uraditi taj neku virtualnu varijantu. Verovatno kraj godine će već biti to spremno. Vjerojatno ćemo to raditi preko School platforme. Pa to je super, da. Da, u više jezika, jer nam je mnogo bitno jer roditelji ne znaju gdje da počnu. I po godinama. Znači, nisu svi isti. Pa nisu, da. Da. I možda čak spasimo možda za 3 generacije Pa je. dece, jer kad ćeš ti imat decu koji biti dobro vaspitana sa strane roditelja, pa oni će da rode decu koji će na taj način, nadam se, vaspitati, mi tek 3. godinu imamo možda normalne. Normalni, da. Kužim. To znači, mi smo zafurani. Tako da, šta god radi ljudi, ekstremno, neekstremno, je svejedno. Je. Jer mi time nećemo ni spasiti, ni pomoći, ni odmoći toj situaciji. Super. Super. Dobro, mislim da smo tu, prošli smo jako dosta toga, dobre teme su bile večeras. Kraj smo zaključili da ti pozivaš ljude na... Aha, da. Stvari, svi seksualni radnici koji bi voljeli da uradimo zajednicu u Hrvatskoj, pozvani ste da učestvujete u kreiranje ovog movementa u Hrvatskoj, jer ima tu par nekih stvari koje može da se promeni i da se kao zajednica zaštitimo. To je od onih ljudi koji rade prostituciju, iako nije to legalno, jer to je normalno već 2500 godine postoji i pre Hrvatske, da, pre ovih zakona. I ljudi koji ih zanima, recimo, turizam, to znači erotski, seksualni turizam, možda se javi nam da se prebrojimo i možda nađemo neke destinacije gdje možemo zajedno da idemo. Sajmovi, klubovi, swing, BDSM partije po Europi. Europa nam je mala, tako da i sad bi mogao da iskoristim priliku da u ime Alteka Shop u Sloveniji da ponudim u vrednosti 30 eura neki produkt. Hvala Alteki koji ima Balkan Exotic, erotik kanale po Balkanu i šta da kažem. To je to, ništa, hvala. Da, super, sve si rekao. Hvala ti još jednom što si došao, što si podijelio ova super iskustva s nama. Malo edukacije, malo tako smo pričali o tim finim temama, bit će to zanimljivo. I nadam se da se vidimo još koji put. Bilo mi je drago. I meni, hvala ti. Da. Čast. A ništa za vas, bludnike i bludnice, klasika zahvalit ćemo se našem prijatelju Svemir Light koji nam je ove reklamice nove u ovaj naš novi studio tu postavio, kao što vidite odlične su. Opisi, to jest profili od gospodina Žige će vam biti dole u opisu videa. I do iduće epizode ostanite bludni.